Organizovanjem intenzivnog kursa italijanskog jezika, opština Vrbas i Kancelarija za mlade podržale su gimnazijalce koji preko organizacije Interkultura učestvuju u programu razmene srednjoškolaca. Naime, preko ove organizacije učenici iz Italije početkom marta doći će u Vrbas na par nedelja, a potom će im naši gimnazijalci usvratiti posetu i u maju mesecu otići put Kaljarija na Sardiniju. Projekat Interkulture Srbije u kome učestvuje jedna divna organizacija razmene srednjoškolaca između različitih zemalja u kojima učestvuju učenici naše gimnazije Žarko Zrenjanin je bila zaista jedan povod da opština Vrbas, odnosno Kancelarija za mlade, bude pokrovitelj ovog kursa italijanskog jezika za one učenike koji žele i koji će ugostiti svoje vršnjake iz Kaljarija, Sardinije, iz Italije u martu mesecu, a naši srednjoškolci će im uzvratiti posetu u maju mesecu. Mi se iskreno nadamo da će tokom ovog intenzivnog, nešto više od 2 meseca kursa italijanskog jezika, učenici dovoljno propričati, steći taj neki osnovni fond reči, ali ono što je najbolje i najdragocenije da uz neku dobru energiju upoznaju neku drugu zemlju, nama prijateljsku i blisku, kulturu i naravno njen divni melodični jezik. Profesorka italijanskog jezika Zlatinka Vukčević istakla je da je pred njom i đacima težak zadatak, jer kurs obično traje 3 meseca, a oni ga trebaju savladati za 2. Meni je pre svega drago da imam tako puno đaka i da imam tako težak zadatak koji ćemo zajedno da rešimo, da naučimo šta? Da parlamo, da pričamo italijanski. A vidjet ćete, i ako mislite da ne znate, vidjet ćete da puno toga već i sada znate. Svi učenici gimnazije koji su krenuli na kurs italijanskog jezika učestvuju u programu razmene srednjoškolaca. Đake smo pitali sa kojim ciljem dolaze na ovaj kurs i kako će dočekati goste iz Italije. I cilj nam je da naučimo što bolje italijanski u što kraćem roku. Dobro, i da li ćeš ti učestvovati u procesu razmene učenika i šta planiraš kada odeš u Italiju? Pa planiram da se što bolje zbližimo s njima i da pokažemo kakav je ovde život i da razmenimo iskustva. Učestvujem, cilj je da se nauči italijanski jezik u što kraćem vremenskom periodu. Pa želimo da naučimo italijanski jezik kako bi se sporazumevali sa našim drugarima iz Italije koji će doći u Vrbas. Opština Vrbas u saradnji sa Kancelarijom za mlade u više navrata organizovala je kurseve stranih jezika, a ovaj kurs organizovan je sa ciljem da đaci što bolje nauče italijanski jezik, lakše se sporazumeju sa svojim vršnjacima kada odu u Italiju i grad Vrbas predstave u što boljem svetlu.